Od svitanja do odlaska u krevet 99,9. Po mom satu i dalje traje naravno film Žena sa slavljenim nosem, prvi večerašnji film na filmskim susretima, a ja imam gošću. Znam da ste navikli da uvijek pričam sa muškim predstavnicima glumačkog sveta, ali evo sada pričam i sa našom gošćom Iskra Brajević. Dobroveče. Dobroveče, mogu ja da promenim glas, da govorim muški, čisto da sadrži tradicija? Pa ne, obzirom da iz tvoje porodice, ja odmah na ti. Naravno. Obzirom da iz tvoje porodice ima dosta glumaca, treba nam jedna glumica. Jedan smo, to je to. Super, taman sam. Prošle godine, bila sam malo ljubomorna, iskreno rečeno, zato što je kolega Marko razgovarao s tobom, a igrala si u mom omiljenom filmu Zona mrtvih. Tu mi je disk u torbi, verovala ili ne. Pa moram da te pitam, kako je bilo? Mislim, mi naravno ovde snijemo malo horora, pa se sve nadam kako ide ova popularizacija, da će to da se promeni. Kako je bilo? Kako iskakanje iz nekog šablona, čini mi se? U Zoni mrtvih meni genijalno, potpuno. To je meni najbolji utisak ostavio. Ja mislim, nadam se da će ono u životu snimati još filmova, ali to je taj film, iako to nije moj prvi film je ovi što se sad pušta, ali meni je Zona mrtvih ostavila neviđen utisak, zato što je potpuno nešto drugačije. Potpuno moraš da se dovedeš u neku nerealnu situaciju, potpuno paralelni život. Jesi gledala horore ranije? Jesam. Voliš ih? I to je čudno, primjer, jedna sam od retkih devojaka koje se ne plaše horora. Baš sam volela kao mala. I ti. Ja isto. Zato što je mene brat naučio na horore, naravno. I onda sam ja strašno rano počela da gledam i volim horore. I onda kada se, kad je napravljena Zona mrtvih audicija i kada sam prošla, pa nema srećnije osobe od mene, kao klače me zombi. Mogu da zamislim to oduševljenje. Tačno znam kako se osjećaš. I sad baš, kada si rekla da je ovo tvoj prvi film, baš sam opre sa Goranom Radakovićem komentarisali kako, snimanje, montaža filmova od ono, prve klape pa do... Evo, do premijere traje previše dugo nekako kod nas i ovo je film koji, kad se snimao 2007, ali tako? On se snimao 2007 i radni naslov filma je bio Bacio sam činjen na tebe. Da. I mi smo skoro podigli ruke od filma. Mi smo mislili kada da se... neće nikada. Da se uopšte neće izaći, da je to nešto zapelo. Reditelj je par puta pozivao nas da kao... Par puta nas je pozivao da montiramo, da kao... da gledamo delove montaže, da dosnimavamo, međutim ništa toga nije bilo. Jednom smo Gordan Kičić i ja otišli da nahujemo i eto na kraju je došao taj trenutak da u stvari reditelju se sve kockice sklope, da film izađe takav. Pritom moram da napomenem da ja nikad nisam pogledala film, tako da je uopšte ne znam... To kažu svi iz tog filma. Možda su me isekli skroz, možda mene uopšte više nema, samo me ima na plakatu, a više me na filmu nema. Tako da to moram da upozorim. To bi bilo strašno, stvarno. Ali baš svi se, naravno da podsjetimo, radi se o filmu, ma nije on takav. Premijera je večeras i uglavnom kažu moji sagovornici, prvo toliko smo to davno snimali, više se ne sjećamo. Kažem, dajte nam nešto, nezgodno je pričati o filmu čija je premijera i onda niko ništa nije video. Kako da pričamo? I kao, ja se ne sjećam kao šta je bilo, mnogo je bilo davno. Sjećaš ti svog lika? Ja se samo sjećam toga da sam ja... da je to moj prvi film i uopšte prvo glumačko iskustvo. Ja pre toga ni u pozorištu nisam imala iskustva. Ja sam tad bila treća godina fakulteta i to je meni bilo prvo iskustvo uopšte tog tipa i samo se sećam da sam bila potpuno u šoku od svega i da sam, ali da mi se ta priča užasno svidjela i da kada sam išla na audiciju za film, dobila sam scenariju i vraćala sam se autobusom, to je bilo iz Zemuna, ja živim, mislim, ne znam koliko znate Beograd, ali u svakom slučaju dalje, dosta, nekih 20 minuta puta autobusom, na primjer, je bilo. Ja sam za tih 20 minuta pročitala ceo scenariju i onako pomislila, ja ću da umrem ako ne igram ovo. Jer se meni taj lik nevjerovatno dopao, jer se menja kroz film. E sad, koliko je toga ostalo, koliko nije, ne znam. E sad mi je žao što ne pričamo posle filma, pa da te pitam kako i sad iz ove perspektive, kakve utiske imaš o... Pa ja sad imam veliku tremu, što se svoje glume tiče, imam veliku tremu, zato što ja, pod jedan sam perfekcionista koji uvek mislim da može bolje,
A pod dva, zato što sam u ove tri godine dosta glumački sazrela, snimila još jedan film, zaigrala u tri predstave i nije to neka sad brojka, ali dovoljno je za neko iskustvo. Aha, i sad kako li je to izgledalo tada? Kako li je to izgledalo tada, ja ne znam uopšte da li ću ono da sedim nešto da žmirkam onako da gledam na pola, da ne bi videla baš dobro ili šta ću da radim, ali dobro, živo me interesuje. Čula sam da film, ljudi koji su iz ekipe, iz organizacije, su rekli da je film dosta zabavan i sladak, a ja verujem da jeste i da su stvarno i divni glumci, učestvuju i nekako ne može da ispadne loše, to je sigurno. Reci mi, nemaš problema, mislim neki glumci imaju problema da gledaju svoje filmove, svoje serije, eventualno snimke svojih predstava, ti nemaš taj problem? Pa ja sam samo perfekcionista, to opet kažem, ja kada gledam, to je samo razmišljam, aha, ovde sam pogrešila, aha, ovo sam mogla ovako, aha, sad bi ovo radila, odmah samo sebi u glavi štikliram šta sam kako mogla drugačije da uradim. I to iskoristiš za naredni put? Za naredni film? Pa verovatno ne, pukne me trema pa opet budem nešto deseto, ali s neke strane to je dobro zato što onda budem spontano, jer kad bi za svaku ulogu glumac toliko mnogo razmišljao šta u kom trenutku da uradi, izgubio bi se na prirodnosti, ovako je bar spontan. Reci mi šta je dalje u planu? Pa šta, evo, počela si ono, punim jedrima. Pa ja se nadam da će sledeće što će biti u Nišu biti gostovanje Atelja 212 i predstave Kosa. Jedva čekamo. Pošto smo... Od prve audicije u Nišu, da, koji je kokan. Da, pa zato što radio. igra jedan niški glumac, tako da bi zato pogotovo bilo divno da gostujemo u Nišu, jer smo, već smo krenuli, bili smo u Sarajevu, Banja Luci, u Novom Sadu, idemo u Negotin za koji dan, tako da bili smo u Budvi, leto smo otvorili Budva grad teatar, tako da verovatno će u planu biti Niš, a pošto ja mnogo volim Niš, ja bih jako voljela da dođemo da gostujemo ovde. I mi volimo što voliš Niš i stvarno jedva čekamo, pošto, kažem ti, slušamo o toj predstavi još kad je od prvih koraka praktično. Voliš mjuzikle, bilo ti je zabavno, pretpostavljam. Jako, jako. San mi je onako u nekoj daljoj karijeri da se više posvetim mjuziklima. Nemojte da me terate da pevam ovde, to što volim mjuzikle. Ovoga puta ćeš se provući bez pevanja. Ovog puta, malo. A šta verovatno ne bi umela zbog treme. A šta sa karijerom u inostranstvu? Imaš neke pretenzije ka tome ili pa, kod kuće je najbolje? Pa ja sam nekako lokal patriota. Ne znam kako sam ispala takva, pošto uvek su me ono instruirali kao bilo bi dobro da još dok nisu ni znali čime ću da se bavim, prosto uvek je kao dobro je okrenuti se školovanju u inostranstvu, dobro je pokušati makar. I dosta mojih prijatelja, jako bliskih, je to i uradilo. Bilo je iz sveta muzike, glume, iz raznih umetničkih sfera je upravo to uradilo, otišlo na neke postdiplomske studije, čak eto moj brat Dujeka, na primjer, koji je na likovnoj umetnosti, je otišao da magistrira u San Francisco, znači čak i u porodici imam te slučajeve. Međutim, ja se još nešto nisam osmelila da to uradim. Možda bih prvo malo više proputovala da vidim kako je, gde, pa ako mi se baš negde dopadne jako, ostala bih. Onda može. Tada je to. Ima vremena. Hvala ti puno što si bila sa nama večeras. Ja samo da pozovem naše slušalce, imaju još malo vremena da stignu do letnje ukoliko žele da prisustvuju premijeri filma Ma nije on takav, da vidite Iskru. Ja sam vam rekla da će biti glamurozne toalete večeras i verujte mi, gledam u jednu predivnu ružičastu toaletu. Ako želite da dođete, požurite. Iskra, hvala ti. Hvala tebi. I čekamo te sledeće godine ponovo. Nadam se. Vaš svet na 99.9 City Radio.